U petomilionskom gradu Melbourneu pre nedelju dana uveden je četvrti karantin od izbijanja pandemije, pošto su otkrivena 4 slučaja zaraze novim indijskim sojem koronavirusa. Australijska država Viktorija, u kojoj se Melbourne nalazi, ostaće u karantinu još najmanje nedelju dana kako bi se sprečilo širenje ovog visoko zaraznog soja. A kakve su mere na snazi, kakva je atmosfera i kako ljudi podnose novo zatvaranje, reći će nam Saša Janković, novinar, producent i izdavač iz Melbournea, koji je sa nama uživo putem video poziva. Saša, pa kod vas je trenutno oko 4 sata posle podne, ako ne grešim. Prvo to da rešimo, tu misteriju. Tako je, da, dobro jutro svima i veliki pozdrav svim gledalcima TV Nove. E sad, ja sam hteo na početku malo da opustimo ovaj razgovor, a uopšte situacija nije opuštajuća. Kakva je trenutna epidemiološka situacija? Zapravo, kakve su mere na snazi? Sve nas je iznenadila vest o karantinu koji je na snazi u Melbourneu? Pa, mogu reći da je ovog puta situacija prilično relaksirajuća u odnosu na pretprošli lockdown, pošto je ovo četvrti karantin po redu, kako ste rekli. I mislim, prilično je relaksirano, jer danas je bilo samo 2 nova slučaja, recimo, što otprilike znači da je virus stavljen po kontrolu i da će vjerovatno se završiti u petak kako je planirano, možda čak i koji dan ranije. Saša, koje su tačno mere trenutno na snazi? Pa, znači, ovo je vrlo sličan karantin, otprilike kao što je bio u vreme Australijan Open, tada je trajao samo 5 dana, sada već traje 7 dana, odnosno vjerovatno će biti 14 dana, to znači 2 nedelje. Građani mogu da idu do prodavnica, rade samo prehrambene prodavnice, mogu da idu u šetnju, znači 2 sata dnevno, mada to u principu niko to ne kontroliše, znači građani mogu praktično da budu čitav dan napolje. Znači ja sam uglavnom, evo, jučer sam baš bio do prodavnice i tako dalje, mislim, prodavnice su pune ljudi, znači prilično je drugačije u odnosu na onu atmosferu koja je vladala prošle godine, kada je karantin trajao 4 meseca. Kako su građani uopšte psihički podneli nove informacije o tim novim restrikcijama, koje, kao što vi sami kažete, nisu toliko strašne kao prethodni zaključavanje karantina? Pa, znate kako, ako se gleda, znači ono što vlada preporučuje, znači ono što vlada traži od građana, one su iste kao što su bile i pre. Međutim, primetno je da narod na sve to drugačije gleda sada. Ali situacija, kao što sam rekao, znači je prilično drugačija, jer bilo je samo, najviše je bilo 12 novih slučajeva prvog dana, znači pre 8-9 dana. Nakon toga broj je svakog dana jednocifren i znači to od prilike se kreće između 2 i 5. To znači da, mislim, gledalci verovatno ne znaju, ali Australija ima jedan jedinstveni pristup COVID-u i koronavirusu. Znači, od početka je država, znači kompletna Australija, zatvorena za strance. Znači, stranci i turisti ne mogu doći u Australiju već skoro 15 meseci. I svi državljani Australije mogu da se vrate, ali to ide jako teško. Mnogi čekaju mesecima da se vrate, jer samo je određeni, postoji kvota za povratak. Znači, nekih otprilike par hiljada ljudi može da dođe nedeljno, jer svi moraju u hotelski karantin i tamo ostaju 2 nedelje. Pritom sve to moraju da plate svom trošku, što je nekih par hiljada dolara za te 2 nedelje što moraju da budu u hotelu. I samim tim Australija želi da drži virus pod kontrolom, znači, jer od ukupno 30.000 slučajeva koliko je zvanično bilo u Australiji, samo je 18.000 su lokalni slučajevi. To je bilo uglavnom na početku ovde u Melbourneu. Ostali slučajevi su uveženi. Sada, ono što nas još zanima za kraj kratko jeste kakva je situacija sa vakcinacijom u Australiji. Negde podatak do kog smo mi došli jeste da je 20% od punoletnog stanovništva do sada vakcinisano. Kako je atmosfera? Tačnije 16,7% je u ovom trenutku vakcinisano odraslog stanovništva. I to su oni koji su primili prvu dozu, dok drugu dozu je primilo samo 2%. Znači, jako malo u odnosu na ostatak sveta ili, recimo, u poređenju sa Evropom, sa Srbijom, sa Amerikom i tako dalje.
Razlog za tako mali broj ljudi vakcinisanih pre svega leži u samu tu činjenicu da Australija, ako zanemarimo Melbourne koji je imao taj četvoromesečni lockdown, Australija skoro nije ni osetila pandemiju. Jer ovde, recimo, nigde u Australiji, osim u ovom trenutku u Melbourneu dok traje lockdown, nisu, znači, ljudi ne nose maske, nisu obavezne, znači, normalno se funkcioniše, ljudi normalno žive. Znači, to je jedan od razloga što ljudi ne žele da se vakcinišu. Drugo, vlada jako nepoverenje među građanima, pošto i vlada je slala kontradiktorne informacije, na primjer, oko AstraZeneca. Prvo je preporučivala svima da se vakcinišu, zatim je vlada preporučila da se mlađi od 30 godina ne vakcinišu zbog dosta velikog broja, oko 40 slučajeva je bilo zgušavanje krvi, nekoliko osoba je umrlo nakon toga, tako da mislim da to je drugi razlog što ljudi još uvek se ne odlučuju. I sad ono što me još zanima jeste, pomenuli smo, ovo je već četvrti karantin, mnogi ljudi su zbog toga sprečeni da obavljaju svoje poslove već više od godinu dana. Sad, na koji način vlada pomaže svoje građane koji zbog cijele situacije nisu u prilici da privređuju? Pa, federalna vlada, inače Australija je konfederacija, mada u mnogim principima funkcioniše kao konfederacija. A ono što je bitno, znači, za tu državnu pomoć i za poreski sistem, zadužena je federalna vlada iz Kanbere. I, znači, oni su u principu već od prvog dana federalna vlada je izdvojila pozamašnu svotu pomoći za sve koji su bili sprečeni da rade, koji su izgubili posao ili nisu mogli zbog restrikcije da rade. Tako da u početku je to bilo $750 nedeljno, prvi šest meseci, a zatim zatim je pomoć zadnjih šest meseci je bila $500 i $600. Tako da u ovom trenutku takođe, dok traje karantin u Melbourneu, svi koji ne mogu da rade, znači tu se misli na one koji nisu za stalno zaposleni, znači rade po pozivu, oni će dobiti $500 nedeljno, znači za ove dve nedelje po $500. Nemamo više vremena, ali ne bih propustio priliku da vas pitam koliko često nosite, Saša, tu majicu kojom verovatno lečite nostalgiju u Australiji i koliko dugo imate tu Morava kup polo majicu. Da, inače to je, mogu reći, to je majica inače našeg... Ja se izvinjam, tek sad vidim dole da piše Melbourne. Morava kup Melbourne. Da, inače, obukao sam je sad za ovu priliku, ali inače, to je majica našeg udruženja, mi imamo udruženje svoje, znači ljudi sa juga Srbije, tako smo se organizovali i imamo često takmičenje u golfu, u pecanju i svake godine se družimo. Tako da ovo majice nosimo tom prilikom. To će biti povod da vas pozovemo i da pričamo upravo o tim vedrim temama, kako se naši ljudi organizuju i druže kada su u dalekoj Australiji. Hvala najljepše na svim informacijama ovog jutra. Bio uživo iz Melbournea. Zapravo budi se, Saša Janković, novinar, producent i izdavač.